Pa najbolje mi je bilo jednom, ja u nekoj stranoj zemlji i nešto mi s dokumentima nije bilo kako treba, ja ih pošaljem za Srbiju, znaš. Kaže, ja u nekoj stranoj zemlji, ne znam. I to je bilo u 4 ujutru, sam ih poslala za Srbiju, oko 6, ono, bam, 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 polis, polis, otvarajte. Ja rekao, ju, strašno, brzo u podrum, sakrivim se u podrum, sljedeći dan onda ja do Meka, rekao, riziko, ću, jede mi se Mek. I pričam s babom telefonom, što je zesilo, kaže, baba, sine, mamu ćeš da strpaš u ludnicu ako tako nastaviš, znaš. Pa vidi sad, posle ovog realitija sigurno. Slušajte ovo, ja tako tako pričam, čujem nekom i kod prozora, ja pogledam, ono ne dvojica, trojica policajaca, nego cijela ona žandarmerija. I sa topovima razvale kuću. Ne mogu da kažem. Ono top drveni. I sa topovima razvale kuću, ja rekao, gdje ću, šta ću, legnem ispod kreveta. Pa rekao, ako me nađu, reći ću igram se žmurke. Rekli polis, policaj, kako su rekli? Polis. Polis? Znači, na englesku govoru polis. Ja sam izvrta policija. Dalje. I ovaj, kako je Miki bro? Upadne policija tu kuću, sve je pretresa. Koliko vas bilo tu? Tu šurnajst, ako nije bila 20. Različite zemlje. Znači išla si s lopovima da kradeš. Makedonija, Bulgarska, znači, išla Rumunija, Srbija, ja Srbija. Šta se radi, pa vi... Išla si nekada da... da. Ne, ja ni njih sve i to, oko moja kreveta se šunjaju, meni nogice ovako vire. Nogice i vire. I ništa nisu me našli. I ja izađem ispod kreta, ono pritisak me udario kad su oni otišli njima i dobro popio malo šećera. Malo vode, da, i dođem ja sebi, kad pogledam se ugledalo, meni ovdje sve sedo, posedela u trenutku. I više nikad nisam rizikovala ništa. A to si išla ovi kradu, a ti odvlačila pažnju, da? Imam ja drugaricu jednu. Ne. Nije, Bugar sam radila sam i to, ali kao tiper.